lag, am Ivo. Evo ga za Steam, FRK Games 13. Pa vraća na Alkesh. Evo. Aha. Ok, piše baš za Steam. Pa i kako ga je EU što je to. Al naš najjeftinije na Epiku i ti ćeš da ne tako? Zašto? Da, na Epiku, da. Ti možeš uzeti za 5 evra, ne? Kako može uzeti on? Čekaj, sad ću vidjeti, sad ću se mogu ne. Brate, to ti je džaba, iskreno. Na Epiku bolje uzmeš, imaš kupon onaj, platiš 5 evra. Samo da vidim šta je po. A na Steamu traje još 3, kako se zove dana. Sad na Epiku ne. Brzo. Dobar. Aha. Ćao. Ćao, ćao. NBA opener.